3.000 kaže direktor zemlje za socijalni rad gospodin. Izvolite gospođa. Hvala ti. Ne znam možda kako da kažem da ja živim na mužu bolesana, čerka je bolesna 10 miliona, tako da malo je... Dobro, gospođa Bisa kaže 4.000, pošto se vas dvoje bolesni u porodici. Izvolite gospodine. Pošto je supruga bolesna, teške bolesti, vi ste bolesni. 20 godina. Da, 6.000 za gospodina. Izvolite. Nemoj su njegovo ime zahvaljujete, sad treba da čujete šta će da vam damo. A vi ste zajedno? Ne. Gdje živite? U Vinorači. Dobro. Ne radimo. Šta znate da radite? Pa ja sam radio kao mesar neko vreme. Kao mesar? Evo ovako, ponedjeljak da se javite na telefon 221-220 i utorak radite kao mesar u kasarnici ili u klanici privatnoj. Ima 4 klanice. Koliko imate djeca? Dvoje djeca, malo leta. Koliko godina? Jedno 11, jedno 10. Dobro. Radi neko kući? Niko, samo... Dok se gospodine zaposli, pisao po detetu 3.000, 6.000 za gospodina. Ova gospođa ima 5 djece, tako? 6? Niste mi prijavili do 6. Jeste. Kad? Vidite da ja znam u ovom gradu svako koliko ima djece. I to od jednog muža, tako? Od 2. Dobro. Ali onaj prvi nije... Mislim, dolaze da se Je dolazi. On dolazi i predstavlja se kao samohrani otac, a vi kao samohrana majka. Nije on sa naših. A nije sa naših, dobro. 3.000 po detetu, 9.000 i kad će biti 7? Neće biti 7. Neće biti. Iako bude, bit će i za njega. Izvolite, gospođo. Ja sam Milica Lestorović. Nemam kuću, nemam drva, nemam ništa. Dobro, znam gospođu Milicu, stalno dolazi 3.000 za gospođu Milicu. Izvolite, gospođo. Ja sam penzionerna, malo mi penziju za lekove. Nemam ni za lek. Dobro, dobili ste. Izvolite. Vi imate penziju, a lekove 2.000, pošto imate penziju, male penzije. Izvolite, gospođo. Mene muž ima penziju, ja ne radim nigde, nemam penziju, bolestan šećeraš ima, nogu povređenu, ja isto imam problema sa... Koliki je šećer? 16, ne znam. Gdje je doktor? Doktor je Darko, jer 16 nije opasno. Nije da nije opasno. Šta preporučujete? Prima Mora insulin. da koriguje insulinsku terapiju. Da. Da koriguje. Valjda hranu da koriguje, ne terapiju. Dobro, prvo hranu, pa onda terapiju. Pa sve, sin počeo da radi u Juhori, natekla mu nogu juče u bolnicu za... A vi ne kupujete lekove, to su besplatni lekovi. Ne za šećer ne kupuje, nego za ostale, za pritisak, kolesterol. Za ostale, koji su od doktora za ostale? Kupuješ neka... Zavisi šta pije, ali... Doktore, brzo doktore, pritisak i šećer, to su brati i sestra od tetke. Da. 3.000 doktor rekao za lekove. Hvala lepo. Penzioneri, 600 da živimo, žena 300 da kismo, oduzete noga nepokretna, sin radi ne prima. Radi, a ne prima. Gde radi? A ne prima. Dobro, 4.000 za gospodina, dokle ne počne da prima sin. Imanje ovo penzija, tamo za i četiri se. Dobro, pošto muž u postelji, bisu koliko? 3.000. Malo biso, 5 muž u postelji. Nepokretno. Nije znala bisa. Hvala biso. Izvolite. Ja sam građevinski radnik. Koliko imaš godina? 28. 28 godina, nema pomoći. Građevinski radnik, javiš mi se u ponedeljak i krećeš od utra da radiš. Jel okej? Ajde, hvala ti, nemoj da se ljutiš. Izvolite, možeš da ideš. Pumpice se plaća, doktore se ne plaća. Koliko košta ta pumpica? 64. 380. 300, s kim živite? Sam. Za pumpicu i za ostale lekove, bisu 2.000, hvala. Izvolite, gospodine. Došao je izdržavan člana u kući, žena nešto što sam krenuo. I kod sve da je moja unuka... Koliko imate sina, čerku? Imam sina samo i unuku i unuka. Oni završili sa čerkom. Koliko sin ima godina? Ovo 64. Pa radi nešto. Radi privatno. Šta radi? Kofane, privatnika kao konobar, jadu dinara, jadu privatno posao. Dobro, on to želi da radi. I to je dobar posao. Dobro, 4.000 za lekove. Izvolite, gospodine. Njemu se kuća upalila pre koliko?